Znam zato što, zato što su, zato što su mi ti pričala, brate. Možeš i tekako. Nisam ni svesna šta možeš. Preživao si najgore. Najgore si preživao. Sve klipove, sve što si izgovarao, sve što je izgovarala, preživao si. Molim te, molim te, nemoj, ne. Ma idem kući. Marija Marinković.